Ubacujemo nudle u šerpu sa vrelom vodom. Dobrodošli u Ćaletov novi video. Danas ispred mene mega popularan proizvod nudle, koji ja doduše nikada do sada nisam probao. Ovo će biti prvi put, tako da idem na njegovu pripremu, zatim probavam i ocenjujem da vidimo na što to liči, kakav je tu ukus i o kakvom proizvodu se radi. E sad, ono što se meni dopada kod ovog proizvoda, to je brzina i način pripreme. Dovoljno je ubaciti ga u nekih 300 ml vrele vode i za samo 3 minuta vi imate gotov has. Da ja tu nešto ne bi zezno, ja sam namjestio ovako tajmer na 3 minuta i idemo sa pripremom. Ubacujemo nudle u šerpu sa vrelom vodom i čekamo 3 minuta. I evo, isteklo je, znači 3 minuta, idemo da vidimo da li su naše nudle spremne. Naravno, pažljivi jer ovo je jako vruće. Znači, ja sam pripremio ovako jedan tanjir. Idemo sad na otvaranje. Nakon otvaranja bi trebali da dodamo ove kesice, znači koje su unutra sa začinima, i da probamo da vidimo o čemu se radi. Iskreno ne znam ko ovo jede, ovo je totalna glupost, znači ovo je nejestivo. U principu, golo govno, ocena 0 od 10. Snoop Dogg!